stranice dnevnih novina listamo sa Natašom Rakitić, urednicom emisije Novosti dana na Radio Beogradu. Nataša, dobro jutro, hvala što si ovog jutra sa nama. Dobro jutro, Bojana, hvala na pozivu i dobro jutro svim našim gledalcima. Da. Pre nego što pređemo na ove političke dnevno aktualne teme, lepo je da dan započnemo sa jednom informacijom da je nagradu publike na dodeli Evropske nagrade za pronalazače dobila srpska naučnica Gordana Vunjak-Novaković. Ti si imala priliku i da je i upoznaš i intervjuišeš. Da, zaista sve čestitke profesorke na ovom značajnom priznanju. Ona je bila nominovana u dve kategorije, kategorija za životno delo i nagrada publike. Osvojila je ovu nagradu publike i sasvim sam sigurna i po njenoj reakciji sinoć kada je saopšteno njeno ime na dodeli da je ona upravo osvojila najviše glasova, da je ova nagrada i njoj veoma značajna upravo zato što dolazi, pa da kažemo, od običnog sveta u smislu ljudi koji se ne bave profesionalno naukom, koji nisu toliko u akademskom svetu, jer reč je zapravo o brojnim patentima i o brojnim izumima koji pripadaju upravo ovoj našoj velikoj naučnici. Kada vam građani daju takvu vrstu podrške da znaju šta ste vi uradili u akademskom svetu, koliko su važni vaši izumi za nauku uopšte, za naše živote, onda sasvim sigurno da ta nagrada ima jednu posebnu dimenziju. Pritom, ova nagrada dolazi i sa vrlo interesantnim podatkom da je više od 40% ljudi koji su glasali online u ovoj kategoriji glasali upravo za našu naučnicu. I imala sam zaista tu sreću da, doduše, vidimo se preko Google Meet-a i da snimimo intervju, ali naši slušalci će moći da ga čuje danas između 10 i 11 sati u magazinu na Prvom. U tom intervju ona govori, između ostalog, o brojnim važnim stvarima koje su pravi pomak, a mnogi stručnici kažu i revolucija kada je reč o medicinskoj nauci. Između ostalog, trenutno rade i na tome kako da se pluća što pre oporave posle COVID-19, tako da vrlo su i aktuelne teme i nešto što sve nas jednako zanima, jer mislim da je zdravlje tema koja prosto zanima svakog stanovnika naše planete. Tako da, zaista sve čestitke na ovom velikom uspehu. Sigurna sam da je ovo motivacija za njen dalji rad. Ono što je takođe meni bilo interesantno, to je da ona nijednog trenutka nije govorila o svim pronalascima, a da ne pomene svoje kolege, pre svega studente. Čak i sinoć govorila koliko je važan mentorski rad sa, kako ih je nazvala, kreativnim i pametnim mladim ljudima. Taj rad je jako značajan zato što kada ste u dobrom timu, onda zaista možete da napravite velike stvari. Mislim da to i mi pokazujemo ovde radeći timski, jer i naš posao je zaista takav, prosto ne može da zavisi samo od jednog čoveka. I to je vrlo onako lepo da, eto, i kada govori o svojim nagradama i zaslugama, uvek govori o ljudima sa kojima sarađuje. Tako da, eto, i kolega Zoran Stanojević je nedavno radio i takođe intervju sa njom. Mislim da ga ima na sajtu našem u podcastu i da može da se pogleda. I ovaj, naravno, intervju pozivam naše gledalce i slušalce da čuju od 10 do 11. Tako je. I u nastavku, ajde, kad smo već spomenuli, naravno, i zdravstvo, i zdravlje, i epidemiju, jedan od naslova kaže da je u Italiji počela proizvodnja probne serije Sputnika V, pozitivna ocena za klinička ispitivanja prve ruske vakcine. Dakle, Evropska agencija za lekove objavila je pozitivan izveštaj o rezultatima kliničkih ispitivanja ruske vakcine Sputnik V protiv koronavirusa. To je saopštio Ruski fond za direktna ulaganja, a prenose Sputnik i ruski mediji. To je veoma važno u ovoj situaciji kada se većina sveta susreće i sa nestašicom vakcina. Nije na odmet da apelujemo još jednom i na naše građane, ono što smo čuli više puta, posebno na mlade u ovom momentu, da bi trebalo da se vakcinišu, da kada već imamo dovoljno doze. Apsolutno sam saglasna sa tim. Ono što je meni ovako utisak, vrlo pozitivan utisak, to je da je sve više tekstova u novinama o vakcinama, a ne o samoj bolesti. I kad se setimo prošle godine u ovo vreme, kakve su nam bile novine, mediji, kakve smo informacije davali, koliko je bilo nepoznanica oko ovog virusa, dilema oko simptoma, oko lečenja, oko smeštaja u bolnicama, oko toga da li ćemo imati dovoljno lekara. Koliko je dilema na svetskom nivou bilo, sada su nam dominantne vesti o vakcini, to je zaista dobro. I inače, moram da priznam, skoro sam išla na put i osjećaj koji sam imala samom činjenicom da sam se vakcinisala, naravno, nosila sam masku i vodila sam računa, ali negde onako u podsvesti sam osjećaj da ste i vakcinisani i da bez obzira, čak i ako dobijete ponovo virus, to ne mogu biti simptomi kakvi su bili, eto, kažem, prošle godine, negde u ovo vreme, kada nije bilo
vakcina. Sasvim sigurno su moja preporuka da se svi vakcinišu, ako ni zbog čeg drugog, onda makar zbog tog osjećaja koji imate, lagodnije da znate da čak i ako dobijete virus nećete imati strašnu kliničku sliku, nećete imati tako strašne simptome kakve smo zaista imali i kakve su imali ljudi koji nisu primili vakcinu i koji su prošle godine prošli kroz koronu. Mislim, nadam se samo da sada ova situacija u kojoj smo se imam utisak onako dosta opustili, neće vratiti virus, a gotovo sam sigurna da neće makar u onom obimu kako je bilo, imajući u vidu i broj vakcinisanih, i da će istovremeno sa padom broja obolelih raste i broj vakcinisanih i da ćemo u jesen, kada se opet očekuje mnogo veći boravak u zatvorenom prostoru, što je dodatno zabrinjavajuće, kada je reč o širenju samog virusa, biti u mnogo boljoj poziciji da nećemo imati, eto kažem, situaciju kakvu smo imali u proteklih godinu dana. Pa da, i ono što si verovatno i ti stekle utisak ovako iz medija, da se trenutno radi na animiranju mladih da se vakcinišu. Znamo da će biti održani brojni festivali, eto prošle godine nije bilo tog jubilarnog 20. Egzita, bit će ga ove godine, ali kako smo shvatili, moći će samo vakcinisani da uđu na tvrđavu. Da, naša uloga medija je da damo prave informacije i da nam prosto građani veruju. Kao javni servis, na to imamo i obavezu i naravno kao profesionalci. Tu je naša uloga zaista velika i pokazala su brojna medijska istraživanja da ljudi u kriznim situacijama, sigurno da je pandemija jedna od takvih, najviše veruju javnim servisima i da prave i relevantne informacije, a mislim naše koleginice na televiziji i Ana Ivana to stvarno fantastično rade, mi na radiju također dajemo svoj doprinos upravo u prilog toj afirmaciji. Radimo na tome da damo građanima relevantne informacije, tačne informacije, na osnovu kojih će moći da imaju ispravan stav, da veruju i da znaju kakve su tačne procedure, kakve su posljedice, kakvi su efekti, zašto je važno da se vakcinišemo itd. Internet je, nažalost, doveo do poplave informacija koje stvaraju konfuziju, koje izazivaju velike dileme, ali evo tu je zaista, ja mogu da kažem slobodno, i naš veliki značaj doprinosu afirmacije, vakcinacije i uopšte adekvatnog ponašanja građana u ovakvim situacijama, jer ne treba zaboraviti da je vakcinacija samo jedan deo lične odgovornosti koje imamo prema sebi i prema našoj okolini kada je reč o preventivi COVID-19. Da, sad, evo i u štampi možemo da pročitamo neke od informacija, šta je sa putovanjima, gde šta važi, gde je PCR test, gde je antigenski test, pa s tim u vezi jedan tekst govori o tome da Turska i dalje, uprko zvaničnom saopštenju, traži PCR test za decu koje putuju sa vakcinisanim roditeljima. U saopštenjima se pak navodi da deca mogu da putuju u Tursku bez PCR testa, isključivo u pratnje roditelja koji su revakcinisani, ali ne i drugim članovima porodice. To se jedino ne odnosi na vakcinu AstraZeneca, za koje je dovoljna i samo prva doza vakcine. Iako je procedura ispoštovana, pokazalo se na delu da za ulazak u Tursku to nije dovoljno što se dece tiče. Mislim da je tu ključno da budemo dobro informisani, posebno preko ambasada koje imaju tačno definisane pravila za ovu zemlju. Mislim da sam u prošlom gostovanju smo imali isto neku situaciju sa Grčkom, koja je trebalo da otvori granice, pa je bilo također dilema oko toga sa kojim testovima možemo da uđemo i tako dalje. Evo, Grčka je za 7 dana praktično promenila pravila za ulazak u zemlju. Prošle nedelje, ako se ne varam, bio je potreban PCR test za decu stariju od 6 godina. Sada mi se čini da to neće biti neophodno, makar za određeni uzrast iznad 6 godina. Možda ne da bi trebalo da bude i sa antigenskim. Ali da može i sa antigenskim testom. U svakom slučaju, dakle, države su tu vrlo, prilagođavaju se situaciji i onda ja mislim da su ambasade, odnosno njihovi sajtovi, najrelevantni izvori ili turistička agencija preko koje putujete, jer njihovi vodiči sasvim sigurno znaju kakva je situacija na terenu. Mislim, to je jako važno zbog roditelja koji putuju sa malom decom, jer zaista nije prijatan osjećaj kada sa malim detetom posle tolikog puta dođete na granicu i onda vam kažu da vam nedostaje samo jedan dokument. Mislim, ni da se vratite, ni da ostanete tu na granici, kakve su mogućnosti da baš tu uradite potrebne testove i tako dalje. Zaista, da nam ne bi propao odmor, najsigurnije je da se pre puta informišemo
ja bih bar tako uradila preko sajtova ambasada ili preko turističke agencije. Da. I pratili ste i vi ovih dana, nažalost, samo tokom vikenda izgubljena su tri mlada života na kupalištima. S tim u vezi, jedan od tekstova kaže da polovina mlađih od 30 godina ne zna da pliva. Zbog čega najčešće dolazi do tragedije na kupalištima? To je jedno od pitanja koje se postavlja. Ono što dodatno zabrinjava jeste i zvanična statistika, dakle, čak 50% stanovnika Srbije mlađih od 30 godina ne zna da pliva, što je zaista ogroman procenat. Mi smo pre neki dan ugostili i jednog od trenera plivanja. Ono što je on govorio da bi deca trebalo profesionalno da uče da plivaju. Mi znamo da mnoga deca nemaju tu mogućnost. Nažalost, izgubljen je život u Odžacima na jednom od bazena. Nisu sva deca u mogućnosti, ali ni roditelji, da im priušte časove plivanja. Kako se ponašati u ovim situacijama? Danas počinje i zvanično kupališna sezona na Adi Ciganlijevo ovih dana uglavnom i na većim kupalištima i na bazenima. Pa za početak, kada je reč o manjoj deci, maloj deci, roditelji moraju da budu sa decom. Dakle, nijednog trenutka ne ispustiti iz vida dete koje čak i zna da pliva ako je malo, jer u vodi vi nikad ne znate šta može da se dogodi. Može da nađe plivač pored koji će da uznemiri dete, može da ga uhvati grč. Mislim, more je tu nekih nepredviđenih situacija gde zaista roditelj mora da drži svakog trenutka dete na oku, da vidi gde je ili da ga ne pušta samog u bazen, bez obzira što zna da pliva. Ovi stariji tinejdžeri, tu je velika opasnost, samo društvo i uticaj društva za neplivače i taj osjećaj u društvu u kome svi znaju da plivaju, ali ja se sećam nekada davno, su škole plivanja bile besplatne. I možda zaista je to neka ideja za razmišljanje kako bi se sprečile ovakve situacije i kako bi deca naučila da plivaju na vreme, da se možda neke škole na neki način pomognu tako što će obezbediti besplatno učenje plivanja za decu i za odrasle, naravno, jer nije sramota ne znati da plivate. Mislim, to nigde ne piše da morate da znate da plivate, niti da morate da znate da vozite bicikl, ali u svakom slučaju dobro da znate i zbog bezbednosti, naravno, zato što odmor sam po sebi, pogotovo leti, podrazumeva da ako ste na moru i plivate. Ali verujem da bi mogućnost besplatne obuke mnogo stvari tu rešila i pomogla roditeljima, pomogla na kraju krajeva i deci. Da, pa dobro, verujem da i u Beogradu mnoge škole nude svakako tu mogućnost, ali je godina školska takva kakva jeste, tako da se nekako manje na taj segment obrazovanja i mislilo. I evo, za kraj ovog našeg predstavanja, jedna tema iz regiona, odnosno iz Crne Gore. Dakle, smenjen je Leposavić, usvojena je rezolucija o genocidu u Srebrenici. To se sinoć dogodilo na zasedanju Skupštine Crne Gore. Pratila si naravno i tu sednicu Crnogorskog parlamenta. Rekla bih, najveća politička kriza u Crnoj Gori od kada je aktuelna vlast tamo. Demokratski front je već juče na sednici najavio da, što se njih tiče, bez obzira na ishod te sednice, premijer Krivokapić neće imati legitimitet, kako oni kažu. Oni će ući u bojkot ove sednice posle izglasavanja. Zaista, izglasavanje rezolucije će sasvim sigurno dodatno podeliti građane u Crnoj Gori u političkom smislu. I sada vidjet ćemo kako će se dalje razvijeti. Još jedna odluka nedavno je takođe uzrmala Crnu Goru. Reč je o sporazumu sa Srpskom pravoslavnom crkvom koji nije potpisan. Predloženo je odlaganje potpisivanja tog sporazuma za septembra ili za oktobar, ako se ne varam. Da li će sada Skupština Crne Gore imati većinu, to je veliko pitanje, jer je inače imala tesnu većinu sa 41 poslanikom. Imajući u vidu da predstavnici srpske stranaka u ovoj vladajućoj koaliciji ne žele saradnju sa DPS-om, a u ovoj situaciji sinoć, zahvaljujući glasovima DPS-a, praktično je izglasana ova rezolucija i smenjen ministar Leposavić. Dodatno je sve, dakle, zakomplikovalo inače ovako krhku, da kažemo, političku većinu u Crnoj Gori, tako da mislim da će dani pred nama razrešiti bar neke dileme da li premijer Krivokapić ostaje na toj poziciji, već se pominju i neka druga imena za mandatara koja dolaze upravo iz redova ove vladajuće koalicije, tako da još mislim da je sada rano govoriti kako će se razrešiti pitanje većine i dalje saradnje tri velike koalicije koje su osvojile najviše mandata u ovoj vladajućoj većini. Hvala ti, Nataša, mnogo na ovim informacijama. Nataša Rakitić, moja koleginica sa Radio Beograda, je bila naša gošća u predstavanju štampe.